sad ili nikada. Sad ili nikada. Ćao svima drugari, Simona ovdje, dobrodošli u moj novi video. Danas snimam specijal povodom 10.000 subscribera i dovodim vam specijalnog gosta, a to je Vesić. A ja nisam specijalni gost. Ne, ti nikad nisi specijalni gost. E, tako ćeš me imati sljedeći put. Odlučili smo da igramo Vesić i ja basket protiv Trikija. Mi imamo 10 poena i treba da damo samo jedan koš. Od 0 ide do 11. Nadam se da će nas sreća bar malo poslužiti, inače mi nemamo pojma pravila, Vesić i ja. Tako da će ovo biti basket bez pravila, da znate unaprijed. Nemojte se vaditi. I inače, vi skontite sami kome je gore. Mi ako izgubimo treba da oblačimo Trikijeve stvari, a Trikija ako izgubi treba da oblačimo moje stvari. A u Vesiću će baš teško biti da oblači moje stvari. Vi sad vidite kako će kome biti. I nadam se da ćemo imati bar malčice sreće. Znam da je taj jedan koš zvuči kao da je to lako, ali to uopšte nije lako, tako da ajde, uživajte. Krećemo, ljudi! Krećemo, 10-0 za nas! To je baš fair. Da, da. To je baš fair. Ajde. Evo vaša lopta. Ajde! Jedan poen vam je potreban da me pobedite i da završite. Ajde, krećemo. Samo ti sad razmišljaj, kaj ćete? Zajbano mi je za... Opa! Opa! Da, izgleda njemu lakše. Zašto mi razmišljamo da ne povredimo jedan drugog? Da. Opa, ne! Uzmi, Tri! Teško je, ljudi! Jako ti je teško! Ja sad idem. Juh, veski, gde ti štama? Aha! Pazi noge, vidi. Pazi. E, sako je znak. Ajde, ću! Boje se. Ju, dobro. Pa neće pati to. Ne! Ne! Jo, veliki! O! Dobro, što su ti izdari. Može. Može. Opa. Juš da vas pustim? Ne. 10-5. Znaš čega sam se setio? Ne. Kad ste igrali ti, Sićo, basket, ja sam bio koš. Majko moj. Kako je uvodio, teo sam ga zeznema, nisam uspeo. Opa. Oj, joj! Šest! Aha. Sad ili nikada. Sad ili nikada. Dobar, dobar. Opa, Simona! Idemo, idemo, idemo. Moro. Daj nam malo prije. No! Koncentracija maksimalna. Aj, daj, molim te. Molim te. Svakno. Ja ne mogu da veraj. Devojčice moja. Žao mi. Šta ti je žao? Ja nisam dao posto. A to. Ljudi. Sledi kazna. Sad idemo da ga obračujemo kao devojčice. Sledi kazna, ljudi, šta da vam kažem. Vidimo se kasnije. Kupi. Ajde malo poziraj. Šta da poziram, bre? Nije ti dovoljno ovo što sam mu nakažel sam.
Tomice, šta je ovo? Šta je ovo? Sramota me, katastrofa. Ubuci ovo i one štiklice. Ma ne, ma ne mogu da uđemo to, razvalit ću, tako što te rivaca. Aj, idemo dalje. Ideš na pijacu? Gospodjice? Još moja spavačica. Ajde. Ideš na spavanje? Idem, pa bolje da ne sobe se skoči raz. Ajde, laku noć. Ajde. Odjavi video. Ljudi, to je bilo to i više nikad me nećete videti u životu. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno like i subscribe na moj kanal, ne na njem. I vidimo se u sledećem videu. Ćao!